Generalno, ja sam proveo tamo dug i prelep period stvarno moje karijere. Bio sam tamo skoro 10 godina od kao klinac pa do prvog tima. Nažalost, putevi su nam se razišli, prešao sam u Čukarički. Ovde sam krenuo da igram i da se borim za sebe pre svega. Tako da, generalno, tamo sam proveo lep period mog života, ali nažalost nisam uspeo da se tamo izborim, tako da sam došao ovde i ovde se, hvala Bogu, izborio. Naravno da mi znači ta tri gola, to je moj prvi hat-trick što sam postigao u senjorskom timu. Mislim da ceo tim zaslužuje tu pobedu i da smo to drugo poluvreme, kao i protiv Vojvodine, ušli mnogo bolje nego prvo poluvremena. Ali mislim da smo taj pressing dobro izvršili i da smo zasluženo došli do pobede. Eto, ja sam postigao ta tri gola, naravno da sam srećan zbog toga, ali nema opuštanja, idemo da dalje da pobedimo kako se zove sledeću utakmicu i da probam da postignem još golova. Pa iskreno, ne ometa me previše prijemi, naravno, kad se tako desi, pogotovo kad postignem taj hat-trick, kad pobedimo i ja budem baš strelac svih tih golova i zahvaljujući tim mojim golema uđem u polufinale kupa. Nemam neki pritisak što tiče toga, uvek kad izađem na teren pokušam da dam maksimum da sve zaboravim van terena, tako da kad sam izašao na teren sada pre dva dana kad smo igrali utakmicu, ja sam zaboravio, pokušao sam da dam 100%, isplatilo se, postigao sam ta tri gola i ušli smo u polufinale. Nisam nikom namenio, naravno da mi znači prvi hat-trick, pogotovo u Čukaričkom i pred odlazak sam imao još koliko 3-4 utakmice do kraja. Mislim da je lepo to što sam dao tri gola i nadam se da nije posljednji tri gola. Pa dobio sam posle utakmice čestitke tamo iz Manchestera, čestitali su mi i rekli su mi naravno da nema opuštanja, sad još jače i da nastavim ovu seriju i ovaj niz. Pa jeste, naravno da je lepo osjećaj, da mi imponuje i da mi je to dodatni motiv da još jače radim i da kad izađem na teren, kako se zove, dam sve od sebe, naravno da mi prija, to imponuje me, ali kao što rekao, kad izađem na teren, bukvalno sve zaboravim, isključim glavu i fokusiram se samo na Čukarički i fokusiram se da što bolje odigram utakmicu da probam da postignem gol. Naravno da je cilj Čukaričkog i generalno moj cilj da osvojim taj trofej. Svaki dan treniramo i borimo se za to, tako da nijednom trenutku nećemo sustajati od toga. Idemo da osvojimo trofej i da prvo sad fokusiramo na sutra na utakmicu protiv Inđije, pa ćemo od nedelje da spremamo Vojvodinu i naravno da idemo da osvojimo trofej.